Breaker 19, this here's the rubber duck. You got a copy on me, Love Machine? Oh, 10-4 pig pen. For sure. By golly, it's clean, clear to Taco Town. Yeah, we definitely got us a front door, good buddy. Mercy sakes alive, looks like we got us a convoy. Dobro jutro, ljudi. Danas je 1. jul, evo 8 sati je pre podne. Malo pre sam prešao granicu na granični prijelaz Horgoš s Mađarske Roske. Krenuo sam inače juče, znači 30. juna, otišao sam natovario, ocarinio i došao tu na granični prijelaz Horgoš. Stao sam na nekih 2,5 km i taman tu nadvožnjak i ono hladovina se pravi. Ostalo mi nekih još 2 sata arbajta, a bilo je eto 5 sati tako negdje. Malo nešto pre 5, tu negdje je bilo kad sam stigao. I reko ne vredi da guram. Staću tu spavati i ujutro onda rano kad krenem, napravim 9 i kad krenem rano ući ću direktno u terminal. I tako je bilo. Znači krenuo sam u 2 sata jutros i bukvalno sam se dovezao pred ulazak u terminal, znači pred levak. Unutra jeste bilo gužve, ali opet dobro je, s obzirom kad pogledam da juče, ajde, neću računati jučerašnje vrijeme, danas sam eto znači prešao granicu, eto recimo od 2 jutros do 8 sati sve kompletno. To je nekih 6 sati. Dobro je, s obzirom da je utorak, to je odlično. Sad kao što možete da vidite iza, znači krenuli smo sa drugim kamionom, zadužili smo drugi kamion. Pa ćemo posle malo da ga snimimo izvana i unutra. Ništa novo, znači već svi znate ove kamione, vidite ih, ima ih mnogo. Ja sam zadovoljan, udobnost perfektna, frižider odličan, klima radi, krovna klima radi, kamion ide. Sad, kakav je motor i to sve, ne znam. Unutra je ubačen nov motor, kažu da je negdje oko 40-50 hiljada prešao taj motor. Sad, ako je to od ovih novih DAF-ova, onih XG i šta ti ja znam, ne znam boga mi kako će da se pokaže. Ako je ona starija varijanta, onda bi trebalo da bude ok, da nema nekih velikih problema. Kamion radi stvarno tiho, znači ne čuje se kad radi, tako da prezadovoljan sam. Što se tiče udobnosti i svega, dobar je. Ali manje više da to batalimo, to ćemo malo kasnije. Natovarili smo znači juče i krenuli smo, idemo za Holandiju, za Rotterdam, tamo u neku luku, meni se čini da idemo. Vidit ćemo kad nam je istovar, da li četvrtak ili petak. Mi možemo da stignemo u četvrtak, u toku dana. Sad kad u toku dana, jebi ga, ne znam. Ne znam ni kako tamo rade. Znam samo da je velik, da su onako strogi što se toga tiče, moraš bukvalno dugačke pantalone, šlem, naočare, cipele, cijela kompletna HTZ oprema mora da se koristi. Verovatno su terminski istovari, oni je precizni, pa vidit ćemo kad nam je zakazan istovar. Ništa ljudi, dosta ste mene gledali.
Ajde pa čujemo se malo kasnije. Dobro jutro ljudi. Jeste vi dobri? Evo ljudi, da krenemo lagano, to jest ja sam krenuo jutros, ali ajde reko nisam htio da snimam, bila je noć, tako da tu sam dovezao do Sirjovica, stao, napravio pauzu i krenuo, evo gas. Sad je 8:20, danas je 2. jul, znači 2.7. I pičimo put Holandije za Rotterdam. Danas ćemo da dođemo tamo negdje pre Hanovera da stanemo. I to će nam biti to za danas. Ne žurimo nigde. Vozimo lagano. I samo vatra. E sad kako vam se sviđa kamera na ovom položaju gdje sad stoji. Malo sam se tu zajebavao, nisam znao gdje da je stavim. Nije to lako ni za pričvrstit, ali ajde sad za prvu ruku će da posluži i ovdje. Mada, pa, dobro je, nije loše. Samo još malo da je učvrsti, ne znam da li treska. Ajde sad kad je ovako autoput, kad je ravno, dobro je. Fino sam ja to osmislio, samo da li je stabilno, to ćemo još da vidimo. Ali mislim da će držati. Ja sam ljudi natovario, znači imam 24 tone. Šta da vam kažem? Kamion se pati, ali ide. Vuče. Kamion je, da, 2018. godište ili 19. Sad ne znam ni ja tačno, morat ću pogledat kasnije. Motor mu je nov. Da li je nekih 60.000, 50.000 prešao, tako nešto, rekoše ovi iz DAF-a. E sad nadamo se da nije motor iz ovih XG-ova, ovih novih. Ali vidjet ću to kasnije baš po broju motora. Nisam ništa stigao da pogledam što se tiče motora, tih nekih detalja. Bio sam u frci, u žurbi, zato nije bilo baš sad videa često. Malo sam kasnije sa izbacivanjem. Kažem vam, išao sam za Italiju. Privatno, sam došao, koji je dan bio, da, četvrtak. Kad sam završio turu. Znači, taj ceo dan sam se ja zajebao vamo s prikolicom, daj da sredim šta fali od opreme, da se ubaci, da ima, ne znam, nija španer i ovo, diži krov gore na visinu. A bilo je 100 čuda, uglavnom ceo dan, a vani preko 40 stepeni. Prebacivaj stvari neke vamo u kamion, odande vadi, tamo sam meščini nešto i zaboravio u Iveku. Ali mislim da ga sad niko trenutno ne vozi, tako da kad se budem vratio onda ću da zađem još jedan krug u njega da pogledam. Ali sigurno sam nešto ostavio. Ja u svakom kamionu kad god sam tako selio se, uvijek sam negdje nešto zaboravio. A stvari, pa neko nema ni kući koliko ja navučem u kamion.
Tako da šta da vam kažem, naradio se kao konj, četvrtak taj, došao kući, bilo posle podne već, ne znam, jedno 4-5 sati posle podne. I onda daj, sređuj se, sredio se, spavao par sati i u auto i gaz za Italiju. I iz Italije se vratio u nedjelju, negdje oko 2:30 sam već bio kući u nedjelju. Onda opet ajde u prodavnicu, kupuj šta treba za kamion, isto trka, zbrka, frka. Da li ću stići, da li neću. Ali ajde, malo je to bilo zbrzano, tako da nisam stigao ništa oko videa da odradim. Pa sada evo radim, već jedan sam pustio kratki na YouTube. Sad drugi aplaudujem. Kad će se vršiti, sad gledam, neće još, ali dobro, nema veze. Ono, kako stane na pauzu, tako stavim video da se aplauduje na internet. Što se tiče kamiona, ajde, to ćemo malo detaljnije kad budem, pošto će me kačiti vikendi i to sve. Pa ćemo eto onda da snimimo ništa specijalno. Kamion je dobar, utegnut je. Ima nekih par finesa, što bi ja obratio pažnju na to, malo pogledao, ali evo ga, ide. Nema grešaka, divno čudo za DAF-a, nema kad daš kontakt da on svira tdddd. Vidjet ćemo koliko će to da potraje tako. Dobar je, ima snage, s obzirom da je DAF lenje, koji svaki DAF. Ali ok, 480 konja, to sam rekao već. Ima, što je najbitnije, ima ovu štan klimu koja radi dobro. Znači, perfektno radi. Treba još samo da mu postavim ja ove LED sijalice. Ima one njegove original, ali ću postaviti LED, pošto ja imam LED. Onda trebam njih da postavim, ali nisam imao kad. Mada ni ove ne svetle loše, ali kad se stavi LED, onda si pobedio. Sad te zavesice tamo, zastavice to jest, ne smetaju vam. Kad ne smetaju meni, što bi vama smetale? Mislim da i dalje opet dobro vidite. Šta vam smeta, recite, pišite u komentarima. Šta bi vi još uradili? Ima tu još, imam i one Devil Eye, one LED svetla velika, međutim skinuo sam, pošto zauzme dosta šofer šajbe, pa i to će vam dosta zatvoriti pogled, pa skinio sam sad preko dana. Svakako ih ne palim preko dana. Ništa ljudi. Ode Maksa da završava kafu. Da, kafa je skuvana. Opa. Ide pičku maternu. Moram da stavim ovaj ubrus. Ako mi se prolije, da ide vamo na ubrus. Nemam crevo za vazduh u kabini, to sad kad se budem vratio moram da ovima da kažem da stave pod obavezno.
malo je nezgodno za čistiti, jebi ga. Imađe koja fleka od komarca, to ćemo da očistimo. Kako je bilo na Iveca, zadnjih par videa, sva flekava, vidim da se niste žalili. Tako da ovo sad je super. Sad što se tiče istovara, istovar će biti malo zavrnjen. Gdje se tamo u Rotterdamu u neku luku sam dobio instrukcije, brate mili, instrukcije nisu nikakve. Na instrukcijama piše sve za utovar, a ja istovaram. Tu je i carina i bit će komplikovano. Malo ćemo se zajebavati, ali dobro. Nema veze. Nisam, boga mi, bio dugo u Holandiji, ima sigurno godinu dana, godinu i po dana. Godinu i po dana ima, da. Pa ćemo sad malo Holandiju da šaramo. Holandija, možda Danska, možda gore Skandinavija, Norveška, Švedska. Malo brodom. Ili ćemo brodom ili ćemo preko mosta. Najvjerovatnije brodom, ali ne zavisi od mene. A šolja moja napokon. Što ovu šolju nisam u Ivecu koristio, ne može da stane onaj cup holder. I onda sam morao da koristim onu termo, ona je uža pa može da stane tamo. A ovako, sad sam se vratio na moju šolju. Da se ne smijete. Sve ja, što kaže onaj Maca. Sve ja ovo. Tako budu vamo, ako me budu ustavili vamo na carini opet da me kontrolišu, kad budu vidjeli šolju ovu, me izgaće da mi stresu. Koji mi jebe mater? Šta mi boli ovo? Ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Idem ja da gasim kameru i da završavam kafu, pa će još malo i Nemačka. Pa se mi čujemo tamo negdje, ne znam ja, oko Leipziga, na 14. uglavnom. Ajde, pozdravljam vas, pa se čujemo.